su tu jel da uveliča sa kompjuterom. Aha. Evo da i tebe snimim. Evo, pozdravi. Aha. Pozdravi Ivanu, eto. Kako, moram... Samo je pozdravi ovako, Jessica ima. Pa ću ja njoj pokazat na internetu. Eto. Da ima. Do koljena, snijeg. Pozdrav te babinka. Eto, reci joj, pozdrav. Aj, hoda. Trebala sam ona ovako govoriti. Eto, nagovorio joj se. Nagovorio joj se. Trebala bi ja... Ko sam prije njoj. Ćao, moja mala. Eto, reci joj. Sve će ona ovo vidjeti. Ti sam moja mala. Doko, to ne čuvaš kose. Ljubavnove mlade, sve drabiće nose. Ivana, kad si me voljela, sve me nisi u Ameriku povela. Neću više. Aj, čao.